Benzia. Ne mogu da verujem. Upravo sam dobio obaveštenje da uskoro idem u penziju. Kako je to dosadno da po ceo Božji dan ništa ne radim. Nije za mene penzija, nikako nije. Odbijam da provodim vreme igrajući kart ili domini da ništa korisno ne radim. Što je bilo, Rona? Opet pričaš sam sa sobom? Hoće da me penzionišu protiv moje volje. Ne brini za penziju, na selu uvek ima posla. Dobro znam, radim već 50 godina, ženo. Što se mene tiče? Volela bih da radiš još 50. Žene. Ne razumem zašto je Čikaron toliko besan. Meni se čini da je ta penzija odlična stvar. A zašto misliš da je odlična, Čupko? Pa prosto zato što nemaš nikakve obaveze, eto, tako. U tebi je ostalo još najmanje milion ujeda buva do penzije. Volio bih da imam vremena za sebe, da radim ja šta hoću. Umoran sam od svakodnevnog posla i obaveza, znaš? I psi gaje lažne nade. Vidim da ti mene ni ne slušaš. Znaš šta, buvac? Od danas sam u penziji, neću više ništa da radim. Eto tako. Koju ćeš još glupost da izvališ? Jupi. Eto meni penzije, ja sam prevremeno penzionisan. Ej, grešiš, Čupko, penzija će ti samo doneti probleme. Rekla sam ti da paziš da lasice ne ulaze u dvorište, a upravo sam videla jednu. Jesi, tetka Lil, ali ja sam u penziji, znaš, ja više ne radim. O, nisi ti u penziji, ti si neposlušan. Ako se psi ne ponašaju kako treba dok su mali, izrastu lenje bez veznjakovića koje niko ne želi. Ako Čikaron ide u penziju, nije kraj sveta, šta ti je? O, čini mi se da ovo prerasta u pravu katastrofu. Petar te je mnogo razmazio, zato si postao tako trzak i bezobrazan. Ali tetka Lil, imam ja pravo da idem u penziju kao i svi ostali. Došlo je vreme da isprobamo novu taktiku. Ali... Idi izbaci mišana iz podruma, brzo! Ja samo... Uvek sam ja to pričala, taj pas je razmažen, mnogo je razmažen. Upozorio sam te da prevremena penzija nije ono što misliš. E pa ja hoću da idem u penziju i otići ću. Čuj me, jeziću, hoću da se penzionišem, a oni mi ne daju. Pre par minuta teta Lil mi je dala još više posla. Ne razumem. Molim te, pomozi mi. Molim te. Stvarno hoćeš da ideš u penziju? Ti misliš da ja ne znam što hoću? Pa ne, prosto mislim da si još mlad za penziju. Nisam toliko mlad, hoću u penziju. Dobro, ne moraš toliko da vičeš, ja jesam duh, ali nisam gluv. Reci ti meni, jeziću, hoćeš ti meni da pomogneš oko ove penzije ili nećeš? Da čujem. Pa problem je u tome što, pa ja ne znam šta bi mogao da uradim. Ne znaš kako da mi pomogneš, zar nisi rekao da imaš mnogo iskustva? Pa jesam, istina je da sam i ja u penziji, ali ja sam u stvari penzionisan od života, to je potpuno druga stvar. Ne znam šta da ti kažem, Mališa. Nemoj da me zoveš Mališa, ja sam veliki, mnogo stariji sad kad sam dobro, se penzionisao. Dobro, nemoj odmah da se ljutiš. Srećno, Čupko, ako želiš da postaneš najmlađi pas penzioner na svetu, treba će ti sreća. Danas, Čikaron, hoćeš da osvojiš nagradu za poljoprivrednika u najboljoj kondiciji? Petre, moram nešto važno da te pitam i molim te budeš potpuno iskren. Misliš li da treba da idem u penziju? Pa istina je da nisi mlad kao Čupko. Njemu je još mnogo ostalo do penzije. Malo sutra ja sam već u penziji. Jeli, dokazat ću ti da uopšte nisi u pravu.
gde si pošao, Čikarone? Pa hoćeš li da nastaviš da radiš? Opusti se malo, Čikarone! Šta je naumio, deda, s farme Tolosa? Čuo sam, deda, da ideš u penziju, a? Ne izrazi, moj baton se! Potpuno si u pravu, Rone. Verovatno sam zaboravio da treba poštovati starije. Da. Pričaš besmislice. Čikaron je još uvek mlad za penziju. Ha, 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 nemoj da me zasmejavaš. Trebalo je davno da se penzioniše. Ne znam šta je toliko smešno. Hoću ja da idem u penziju. Jesi li i ti u penziji, Bela Čarapica? Kako to misliš, ja u penziji? Da, imam utisak da nemaš nikakve obaveze. Jesi li ili nisi? Pa kaži, jesi ili nisi? Ja ne mogu da idem u penziju zato što nikad nisam radio. Uvijek sam bio slobodan. Isto kao ja, otkad sam otišao u penziju. Ma da, i kad imaš gospodara, nisi slobodan, da, da. Kako ti je palo na pamet da sam dođeš do grada? Slušaj, ja sam u penziji, mogu da radim što hoću. Mislim da si preterao s tom pričom o penziji, mali. Ma divno mi je, za promenu nemam nikakve obaveze. Kad smo kod obaveze, zar ne bi trebalo da si na njivi i da plašiš svrake da ne unište useve? To ti je teta Lila rekla da uradiš. Neću to da radim, nema šanse. Teta Lil će da se naljuti. Baš mi briga, hoću da budem slobodan kao Bela Čarapica. Bela Čarapica, Bela Čarapica, taj lukavi lisac ti opet napunio glavu raznim glupostima. Hey! Bravo, bravo cirkus! Bravo cirkus! Parada, idem da vidim. Ej, da ti nije palo na pamet, Čupko? Ajde, znaš i sam da će te kazniti ako se ne vrati. Bravo! Bravo, cirkus! Ura za glavu! Ura! Dame i gospodo, trenutak koji ste čekali! Najbolji cirkus na svetu i u većem delu svemira! Bravo! Fantastično! Fantastično! Pozivamo vas sve večeras na predstavu i narednih dana! Nećete zažaliti! Čeka vas divan svet cirkusa! Izvolite, prijatelji! Tako je lepo gledati zoru, jutarnje sunce probudi sve. Tada svi zevaju i oči trljaju, jutarnji osmeh isprati sne. Divo ti diva, nebo je granica, pogledaj kakav savršen dan. Kiša i sunce, kako bi bilo, sreća je tu na trenda nas. Ako te nešto strašno muči i ne znaš kako da rešiš stvar, pronađi izlaz, ne oklevaj, problem se lako rešava. Život je diva, nebo je granica, pogledaj kakav savršen dan. Kiša i sunce, kako bi bilo, sreća je tu na trenda nas. Osjećaj se dobro, budi srećan. Osjećaj se dobro, samo polako. Osjećaj se dobro, veruj u sebe, o tebe Pozvao sam vas jer sam pronašao vašeg psa kako se šunja oko cirkusa. Puno vam hvala što ste nas obavestili. Da ga nismo našli, zebre bi ga pojeli. Ja sam mislio da su zebre biljojedi. To je najveća atrakcija našeg cirkusa. Zebra mesožder, jedina na svetu. Zebre mesožderi, moja prevremena penzija. A če svet je poludeo? Čikaron je u pravu, svet je stvarno poludeo. A što je najgore, ne vidi se kraj tome. Izvolite moju podsjetnicu. Ako idete u penziju, imam posao za vas. Nemojte da se uvredite, ali imate lice klovna. Mm.
Brinite se, devojke, ja sam tu da vas čuvam. Čupka, nema na njega red da čuva farmu. Srećom, izgleda da su sve kokoške tu. Video sam lisicu kako se šunja oko kokošinjca. Gde se Čupko sakrio? Vidi ti, njega spava, a treba da čuva kokošinjac. Taj pas je stvarno bezobrazan. U pravu si, postaje strašno tvrdoglav. Sutra ću da vidim šta da radim s njim. Nešto moraš da uradiš, postaje sve gori. Naučit ćemo mi tebe. Hajde, jedite maleni, hajde jedite lepi moji, hajde slatki moji, uživajte u hrani. Za tebe nema. Ti nisi zaslužio. Daj, bit ću dobar, ne brini, tetka Lil. Da vidimo da li će glad da te nauči da budeš poslušni. I šta imaš od prevremene penzije, Čupko? Samo ćeš da umreš od gladi. O, Čupko, šta si uradio da se teta Lil toliko naljuti na tebe? Ništa, samo hoću da idem u penziju. Ma šta ti je, Čupko, ni moja mama još nije u penziji. Psi nikada ne idu u penziju. Onda ću da se žalim psećem sindikatu, eto. Tom penzijom ćeš samo sebi da stvoriš probleme. Poslušaj, Sandu, vidiš da ti govori iskusan pas. Moraš da se vratiš na posao, Čupko. Baš me briga šta vi pričate. Svako mora da radi ono u šta veruje. A ja verujem da treba da idem u penziju. Jel vidiš, neće ti dati večeru. Moraš da prestaneš s tom pričom o penziji. Ma ja ostajem u penziji, već sam ti rekao. Znao sam, nema Čupka. Da, izgleda da je odlučio da ne prihvati obavezu psa čuvara. Celu noć je prespavao u štali. Mislim da s njim nešto nije u redu. Ovaj pas je u redu. S njim je sve u najboljem redu. Jeste li sigurni? Uradili smo sve analize i svi rezultati su dobri. Sve je u redu. Pas nije bolestan. Jel vidiš, jedini problem je što je beskoristan. Pa možda si ipak u pravu, Čikarone. Stvarno, morate da uzmete u obzir da je pas još veoma mlad. Možda će vremenom postati poslušniji. Pored toga što je beskoristan, tvrdoglav je lenj. U svakom slučaju, pošto je mališa tako veseo i tako sladak, mogli biste da mu pružite još jednu priliku da se iskupi. Hoćemo li da doručkujemo? Ja još neću da se odmaram, ne. Znaš da je teta Lil napravila omlet? Jel? To da me palo pokrene. Želiš li život zdrav? Biraj zdravu hranu. Poslušaj ovaj savet i nećeš imati manu. Peri ruke, peri voće i sve što ćeš kupati. Al od oštrog noža moraš prstiće sačuvati. Kuvaj, peci, redko prži, bez masti je život duži, jedi voće, zeleniša i salata šareni. Želiš li život zdrav? Biraj zdravu hranu, poslušaj ovaj savet i nećeš imati manu. Pre no što u slasti hrane započne ti novi dan, moraš znati za trpezom biti lepo vaspitan. Fino jedi i uživaj, pristojan sad budi ti. Od izgleda tvog tanjira svi će znati kakav si. Želiš li život zdrav? Biraj zdravu hranu. Poslušaj ovaj savet i nećeš imati manu.
želiš li život zdrav, biraj zdravu hranu, poslušaj ovaj savjet i nećeš imati manu. Znam kako ćemo da rešimo problem penzije. Nemoj sad, sad jedem. Ja ću svejedno da ti ispričam. Postao si neposlušan, konaj tvoj pas. Ako ne želiš u penziju, moraš da položiš neke ispite i onda će da te puste da radiš. Postoje ljudi koji žele da idu u penziju. Toga sam se setio. U pravu si. Sad sam se setio da sam zaboravio sendvič kod kuće. Moram po njega. Čekaj, Petre, hajde da se trkamo da vidimo ko će prvi da stigne. Ne, ne. Ići ću traktorom. Neću dugo. Odmah se vraćam, ne brini. Hajde idemo, malo ćemo da vežbamo. Trčite. Sve ovo radi kako bi dokazao da je još mlad za penziju. Baš mi je super što ništa ne radim, buvac, znaš? Podsećam te da ne bi trebalo da budeš ovde, već da skupljaš pečorke kako ti je rečeno. Ma ja sam u penziji. Premlad si za penziju. Holly, sigurno je i princeza s njom. Vidiš? Toliko si se promenio od kad si u penziji da te princeza ni ne prepoznaje. Pošto si navikao da ništa ne radiš, brzo se umaraš. Mislio sam da je mnogo zanimljivije kad po ceo dan ništa ne radiš. Već mi je pomalo dosadno, baš mi je dosadno, uff. E, to sam čekao da čujem. Čekaj malo, buvac, pogrešno si me shvatio. Ti čekaj malo, nikad te pogrešno ne shvatim. Posle svega što smo zajedno prošli, poznajem te kao što poznajem sebe, čupka. I dalje hoću da idem u penziju. Onda sam budi u penziji, ja odo, zdravo. To mi je neki prijatelj. Izgleda da je ovo baton sa dvojicom prijatelja. Kako su zli i ružni. Baš bih volio da čujem šta to pričaju. Ubedit ću Lil da zameni čupka za korpu tartufa. A što ovi sa farme Tolosa hoće da ga se oslobode? Kažu da je neposlušan i misle da se neće promeniti. A šta ti dobijaš od toga? Ako je toliko neposlušan kao što pričaju, šta će ti? Kako šta će mi? Znam kako će od njega napraviti poslušnog psa. Da, svaki pas sluša štap. A možeš i slobodno da ga izgladnješ par nedelja i to je to, slušat će. Ha, najbolje je da ga par puta pošto ne izudaraš. Batina je najbolji lek. Ovo mi se uopšte ne sviđa, bolje da se vratim na posao. Pa da. Možda ipak bolje da zaboravim prevremenu penziju. La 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 la. I tako, posle tog razgovora Batosa sa prijateljima, Čupko se mnogo promenio i počeo da radi mnogo više da bi se dokazao. Čak su ga vodili kod veterinara da vide da nije bolestan. I to je pričao mom prijatelju Čupku i njegove prevremenoj penziji. I dragi moj, na kraju je sve dobro ispalo, već sam počela da brinem. Dobro je što je sve u redu. Ona greška u krštenici ti je stvorila velike probleme, Čikarone. Da, da, sad je jasno da još 2 godine ne moram u penziju. I ja osjećam olakšanje što se sve razjasnilo. Otkad Čikaron misli da mora u penziju, umorio sam se od pokušaja da ga stignem. Danas su mladi ljudi slabašni, slabo ponosite napore, u moje vreme i... Ništa vas ja ne razumem šta pričate, molim vas objasnite mi o čemu se radi. Hteo sam da pokažem da još mogu da radim kao kad sam bio mlada. Petar je tražio pomoć neba da bi mogao da me prati. Da, da, moj Ron je jak kao bik, niko ne može da ga prati. Znate šta, imam ja još puno stvari da obavim do penzije. Naravno,
moj muž još nije ostao bez goriva, rezervoar moj je još uvek pun, a kad smo kod posla, teško da bilo koji mladić može da se uporedi sa njim. To mogu i ja da potvrdim. Kakvog čoveka imamo? Hoćete li da prestanete da pričate o penziji? Neću više da čujem tu reč. Zamalo da postane Batonsov pas. Da si mene slušao, spasio bi se od gomile problema, Čupko, znaš to. Da, ali često moramo sami da iskusimo neke stvari, to je zakon prirode, pa da. Inače, tetka, koliko je meni ostalo do penzije? Ne nadaj se penziji, mnogo toga treba da uradiš, treba da bereš voće i povrće, ne moraš da žuriš, dragi. To si dobro rekla, ženo. Molim vas, malo tišine, ja moram da spavam. Moram ujutru da radim. Nisam penzioner, znate? Čupko voli da gura nos gde mu nije mesto i uvek je gladan. Oho, izgleda da će napraviti puno problema pošto je tako bezobrazan. Svi će biti veoma ljuti na njega. A među njima i neko ko je veoma opasan. Tako je lepo gledati zoru, jutarnje sunce probudi sve. Tada svi zevaju i oči crljaju, jutarnji osmeh isprati sne. Divo ti diva, nebo je granica, pogledaj kakav savršen dan. Kiša i sunce, kako bi bilo, sreće je tu na trenda nas. Ako te nešto strašno muči i ne znaš kako da rešiš stvar, pronađi izlaz, ne oklevaj, problem se lako rešava. Život je divan, nebo je granica, pogledaj kakav savršen dan. Kiša i sunce, kako bi bilo, sreće je tu na trenda nas. Osjećaj se dobro, budi srećan. Tekst prevela Sandra Gagić. Tekst interpretirali Jelena Đorđević, Slađana Vlajović, Jelena Kovač, Andrija Kovač, Nikola Marković. Songove pevali Jelena Đorđević, Jelena Kovač i Andrija Kovač. Montaža zvuka Goran Radivojević. Realizacija Nikola Marković. Obrada TV Kanal D. Krenimo!